Poštovani gledaoci, dobrodošli u Kulturu u 21. Ovih avgustovskih dana u Golubincima su se okupili likovni stvaraoci. U Staroj Pazovi se sprema prvi festival poezije i performansa. U našoj emisiji prisjetit ćemo se i nekih kulturnih sadržaja koji su obeležili prethodni period, ali na početku pažnju posvećujemo našim uspešnim stvaraocima u kulturi. Mesna zajednica Stara Pazova je ove godine za razvoj i doprinos kulturi nagradila Lidiju Gedeljovski, učiteljicu u školi Janko Čmelik, koja uspešno radi sa recitatorima u istoimenom društvu. Njeni recitatori postižu zapažene rezultate, a drugo priznanje u oblasti kulturi pripalo je Mirjani Radovanović, koju vam predstavljamo. Prve igračke korake Mirjana Radovanović, tada Neranđić, napravila je u sekciji pri osnovnoj školi Pinki u Staroj Pazovi kod profesorke Svetlane Rudić. Od 1972. bila je jedna od pionira u KUD-u Branko Radičević, gde je ostala do danas. Ove godine joj je za dugogodišnji rad u kulturi pripala plaketa sa poveljom mesne zajednice Stara Pazova. Mnogo mi znači, posle 30 godina rada u Radičeviću dobijala sam priznanja u svom matičnom društvu. Ovo je stvarno onako lepo da zaokružim tih 30 godina. Mislim, drago mi je što me moje društvo predložilo i što je mesna zajednica odlučila da dobijem tu nagradu. Jeste da sam dobijala još nagrada, ali ovo je stvarno za tih 30 godina za mene izuzetno. Ponosna sam, za tih 30 godina puno dece prošlo, bila sam prvo igrač, pa sam 20 godina sa decom, sa nošnjom, ja to jako volim. Prenela sam ljubav na tu decu da to zavole i kad vidim koliko je generacija prošlo i da su to sve dobri na kraju, počnu od malih nogu, od 5-6 godina, 7, i sad su već neki poženjeni, udati, znači uspeli smo da izgradimo dobre ljude i sve to. To je ipak naš uspeh. Na neki način produžena smo ruka roditelja i škole. Kako kaže, dugi niz godina radila je sa dečijim ansamblima i sada je uvek tu kad zatreba pomoć i savet, ali ipak najviše vremena provodi u garderobi jer brine o narodnoj nošnji. Sada sam više kao savetnik mlađim ovim rukovodiocima, a sad sam se najviše posvetila, mada 20 godina radim u garderobi. To je na neki način jako težak posao, ali je posao iz senke. Treba za koncert obući 200, 300, 400 dece, da to budu ono svi, da se zna ko šta oblači i kako. I nikada se ne zna, kada izađu deca, svi su lepo obučeni, zategnuti ovo, ali ne zna se ko taj posao pre toga radi. Ja normalno imam devojke koje mi pomažu, a ja to uvek kažem da sam ja onaj čovek iz senke i prvi put sad za godišnji koncert prošle godine su naglasili, prozvali me i sve to da znaju i ti ljudi ko oblači tu decu i ko se brine o tolikom, ipak je velik fundus nošnje u Radičeviću. Jako puno vredne, imamo i originalnih i rekonstrukcije i svega i to stvarno zaista brinem, verujte, više nego o svojoj garderobi. Narodna nošnja predstavlja veliko blago svakog kulturno-umetničkog društva i svakog naroda. Mirjana Radovanović, koja je i nosilac plakete Svetlost za više od 4 decenije uspešnog rada u kulturi, to zna i trudi se da svoje znanje i ljubav prenese i na mlađe koji treba da nastave da je čuvaju. U nastavku emisije vodimo vas u Golubince na 16. likovnu koloniju Vodica. Dok stvaraju svoja dela, likovni umetnici ujedno na ovakvim skupovima prenose svoje znanje i na mlađe, što svakako zaslužuje našu i vašu pažnju. Po 16. put ove godine su se okupili likovni umetnici u Golubincima na likovnoj koloniji Vodica, a deca koja se svake godine priključuju koloniji prvi put su imala priliku da crtaju na novom platovu ispred šlosa. Osnivač i organizatora kolonije Vodica, golubinačkog sveštenika protojereja Stavrofora Danila Stegnajića, zatekli smo kako crta zajedno sa decom. Ove 16. likovna kolonija u malo teškom vremenu, ali smo izmogli snage da ne prekinemo tradiciju koja je 16 godina traje i da malo skromnije možda nego nekim prethodnih godina da održimo u koloniju,
a nadam se na godinu, sljedeće godine će biti to mnogo bolje. Imamo oko 20 slikara ove godine iz svih krajeva naše zemlje, otprilike sad jedan iz Hrvatske, jedan dečko došao koji je došao slika. I već nekoliko godina tradicija je dečja likovna kolonija da se održava jedan dan posvetim posle podne deci. Ovde sam u organizaciji, u organizacijom odboru sa ocem Danilom i ostalim našim sugrađanima, slikarima. Organizovali sam ispred kola srpskih sestara, ručak, večeru i tako uopšte ishranu. Ja se zovem Aleksandra, prezivam se Jekić i ovo crtam ram, a crtaću prirodu. Koliko imaš godine i da li si prvi put na likovnoj koloniji? Svaki put sam na likovnoj koloniji i imam 11 godina. Sad ću da napunim 11. Jovana Vakumović. Koliko imaš godine? Sad ću 11. Crtam sada, napisao sam ovde šlos i sad ću da ukrasušujem malo okolo i tako. Ja sam Anđela Ristivojević, imam 13 godina. Ti imaš ovde ozbiljan crtež, a imaš i neku skicu? Da, to sam kući našla jer nisam znala šta da crtam. Ti si učestvovala i ranije? Jesam, svake godine. Ja sam Suzana Gagulić i imam 13 godina. I crtaš nešto ovde vrlo precizno? Voz, crtam lokomotivu. Imaš i novođu? Pa da. Dobro, ti si odavde iz Golubinac? Da, iz Golubinac. Jesi učestvovala ranije u koloniji? Dobro, ovo mi je treća godina. Pa da, treća godina. Jesi inače baviš malo ovako likovnom umetnošću, kažemo u školi, kakva si u likovnom? Pa stalno pet imam. Samo što lepše crtam na papiru nego ovako kredama, nezgodno je malo. Nisi iz Golubinaca, nego si iz? Pazove, stare Pazove. I došla si? Pa da se družim s bakom i zbog crtanja. Jesi prvi put na koloniji? Da. I ove godine u Golubincima se održava likovna kolonija. Ove godine je to 16. put, a umetnici su se opet našli u lovačkom domu u Golubincima. Sa nama je Borislav Protić, Golubinčanin ovde i pesnik i slikar i mi se srećemo svake godine. Normalno kad ste iz Golubinaca, šta je sada motiv vaše slike? Pa eto, motiv će da li biti Šatrinačko jezero sa jednim labudovima. Jedan će da zagnjuri kao da traži nešto, a drugi će da malo razgleda okolinu. Da. Šta ste radili umeđu vremenu, pošto ste i pesnik i slikar od prošle kolonije, da li ste još nešto napisali, naslikali? Piskaram skoro po svaki dan, sad u poslednje vreme, što se kaže, 2-3 stiha ili čak 2-3 pesme i tako dalje. Radimo. Ja. A najviše poljoprivredu. Sećamo se od prošle godine da ste biciklom došli iz Gline ovaj put? Ovaj put autobusom, nisam imao vremena za biciklo. Kako se odvio vaš život umeđu vremenu od prošle likovne kolonije? Pa, malo biciklo, malo slikanje i tako u krug, ništa posebno, ništa značajno. Kako se sećam, vi ste tada najavili da ćete biciklom obići dobar deo puta iz Srbije. Jesam, otišao sam odatle na Durmitor, pa u Sarajevo, iz Sarajeva u Mostar, pa u Split i tako, i onda nazad za Glinu. Skoro 2000 km. Ove godine da li planirate nešto tako ambiciozno? Ne, nemam vremena, ima nekog posla sa slikama dosta, tako da nemam vremena. A to je dobra vest. Pa vidjet ćemo da li će biti. Trudit ćemo se da bude. Među umetnicima koji su kao i svake godine smešteni i slikaju u lovačkom domu, stari poznanik je Slobodan Cvetković Stavros. Ja sam došao pre par dana iz Golubca, to je jedna međunarodna kolonija, Sajam Dunava. Tako da sam tamo odradio tu koloniju. Sad imam još jedno 4 kolonije. U istom vremenskom periodu se pogodili. Ja sam to sve odbio da bi došao ovde među mojim starim prijateljima, drugarima. I jako mi je drago što me svi ovde i poznaju i pozdravljaju. Čak me zovu i po jednu rakicu da se prekrsimo, da popimo kaficu. U prvi mak bismo rekli da su ove slike nastale za jedan dan, ali... Pa to tako deluje, a slike su nastale 43 godine i 2 sata. Pre 43 godine ja sam tu sliku radio nedelju dana, a sad mi je dovoljno sat i po dva. Prvi put na likovnoj koloniji u Golubincima je akademski umetnik Stjepan Albat iz Novog Slankamena. Staropazovčanima poznati kao vrsni ikonopisac. Da budem iskren, pozivan sam i ranije, ali se nisam odazvao iz opravdanih razloga i bio sam sprečen, ali evo, drago mi je da sam ove godine u Golubincima, nije daleko od Slankamena, ali ja se trudim da budem dobar zanatlije. Završio sam akademiju, ali tako,
svim žanrovima se bavim, naravno, ne može to da se odvoji jedno od drugog, naravno. 16. likovna kolonija Vodica u Golubincima okupila je manje umetnika nego inače, znatno je skromnija, što je u skladu sa prilikama, kako je primetio otac Danilo. U prethodnom periodu propratili smo mnoge kulturne događaje, bilo je mnogo priloga i kada pogledamo u našu arhivu, zaista teško je izdvojiti nešto posebno jer svaki prilog zaslužuje pažnju i vredan je da se ponovi. Ipak, kada posmatramo šta je to na neki način obeležilo prethodni period kada je u pitanju kultura i kulturni događaji, ne smemo zaboraviti i svakako pažnju zaslužuje obnovljen rad dramske sekcije u Kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević u Staroj Pazovi. Komedija Večera budala imala je uspešnu premijeru, zatim se plasirala i na Republički festival, a mi u nastavku reprizno gledajmo kako je protekla ta premijera. A dajte mi taj imenik ovako. Ne, evo našao sam ovo vaša posao. Puno je brojala. Ordinacija, klinika... Za leba kuća. Kuća? H. Šabokuća. Šabokuća. Našao sam. Izbušit ćemo vas odakle, gospodine Brošan, izbušit. Ne brinite ništa. Rasprodato. Jedino tu reč je mogla da čuje publika 25. martovsko veče, ako je malo kasnije došla u pozorišnu salu u Staroj Pazovi, jer nekoliko minuta pre premijere predstave Večera budala, ulaznica više nije bilo. Po tekstu Francisa Webera, ovu komediju intrige režirao je Aleksandar Bako. Francis Weber je moderan pisac koji još živi u Parizu, ali je dosta radio i na filmu. Znači, ovo je napravljeni film na osnovu ovog teksta, ali u svakom slučaju neki nov tekst, nešto novo, vodvilj, ajde možda više da kažem komedija situacije u svakom slučaju. Ja sam nekako držao i stvarno sa glumcima smo držali tu neku priču da ne idemo u nikakve banalnosti, da ne idemo u neko karikiranje veliko, znači da bude sve zasnovano na tekstu. Bio je to, ajde kažem, malo i rizik u smislu kako će publika da shvati, zato što nekako danas su ljudi više navikli da gledaju i da vide nekakav geg, da vide, ne znam, malo slušaj. Ali opet, iskreno da vam kažem, bio sam u nekom malom strahu u tome kako će publika da li će slušati, da li će pratiti, da li će... I eto, posle premijere, ja sam jako zadovoljan. Znači, publika, to nije, da kažem, smehotresna olimpijada, u smislu da se svi smeju, ali bilo je i scena gde je bilo i stvarno i smeha, ali u svakom slučaju pratili su od početka do kraja, duža je malo predstava, što isto nismo navikli možda i na našim prostorima, ali opet su pratili i mislim da nikom nije smetalo i videlo se i na kraju aplauzom publike da su stvarno nagradili glumce koji su bili večeras stvarno fenomenalni. Iako predstava traje više od sat i po, glavni glumci drže pažnju gledalaca, dok ovu komediju zabune zapletima i naglim obratima vrte do iznemoglosti. Janko Šarkezi nadahnuto izigrava budalu u ulozi Pinjona Fransoa, čoveka koji je doveden sa ciljem da bude ismejan. Kao što ima u tekstu, ono je jedan veseljak. Pa to je voda negde gde se ja najbolje osjećam i gde najbolje plivam. Imam sreće što režiser Aleksandar Bako... s kojim sam sarađivao, znači i sa kao režiserom i kao sa partnerom s kojim sam igrao predstave, razume i doživljava taj humor otprilike isto kao ja i onda za ovakvu ulogu je recimo opredelio se, znači da je da meni jer je imao poverenje u mene da ću moći to da iznesem onako kako on traži, kako je zamislio predstavu i mislim da je zadovoljan, evo smeška se, gleda nas. U obnovljenoj dramskoj sekciji Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević igraju Ljiljana Šimpraga, Radica Števanov, Dejan Kikić, Aleksandar Petrović i Goran Kovačević. Pijera, kome se čita u život ruši zbog želje da nekoga izvrgne ruglu, tumači Igor Piskle. I na kraju se postavlja pitanje ko je budala na Večeri budala. I ko je budala u ovoj predstavi? Pitamo jednog od glavnih glumaca Igora Pisklu. Budala ima mnogo u ovoj predstavi. Ali u pozitivnom smislu. Nadam se da ste se lepo zabavili i
Mislim da smo ostavili da vi izmaštate ko je ovdje bio najveća budala. Pokazalo se i večeras da publika je željna dobrih komedija, da voli komedije i da je to jednostavno ono što je opušta i nekako i navikla je više da gleda Igora Pisku u komedijama, čini mi se. Pa sad, jeste i nije, ja ne vodim nikakvu evidenciju, ali mislim da sam više puta igrao u komedijama, ali mnogo je teže igrati u komediji nego u drami. I kako reče Gete, budale i pametni ljudi su bezazleni. Najopasniji su poluludi ili polumudri. Nedavno sam na društvenoj mreži pronašla jedan citat koji želim da podelim sa vama. Muzika nas oplemenjuje, ali nas i uči da se uloženo uvek vraća. Razvija preciznost, odgovornost, koncentraciju, a to posle možete utkati u svaki segment života. Upravo ovo je uvod u sljedeći prilog koji izdvajamo iz naše arhive. Izdvojeno odeljenje muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume, otvoreno pre 3 godine u Staroj Pazovi, privlači pažnju mladih učenika. Nakon 3 godine kako postoji u Staroj Pazovi izdvojeno odeljenje muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume, njeni su polaznici prvi put nastupili javno u holu pozorišta. U programu su se predstavili samo neki od 30 učenika ove škole od 1. do 6. razreda, a svirali su razne kompozicije, od klasike do džeza. Ova je školska godina bila uspešna kao i prethodne, mnogi su postigli zapažene rezultate i na republičkim takmičenjima. Sviram klavir od 3. razreda i osvojio sam 1., 2. i 3. nagradu na takmičenjima i jako volim da sviram klavir i sretno sam što ga sviram. Svirao sam Divljeg jahača, Menuet, Gajde i Mickey Mouse-a i vežbao sam sat i po vremena sad, kako kad. Nekako mi je u pamćenju ostalo, najviše je ostalo republičko takmičenje u Beogradu i osvojila sam tada 3. nagradu. Reći nam šta si svirala? Svirala sam Ciganski kapris. 3 godine sviram. Reci mi kako je protekla ova školska godina. Znamo da si ti prethodnih godina osvajala brojne nagrade na takmičenjima. Da li je bilo toga i sada? Da, bilo je. Bila sam Požarevcu, tamo sam dobila 2. nagradu, bila sam na Republičkom u Beogradu, tamo sam dobila 3., bila sam u Subotici, tamo sam dobila 1., bila sam u Valjevu, dobila sam isto 1. nagradu. Sanja Prgonjić je nastavnica klavira, Marija Ivanović nastavnica flaute, Slavoljub Aleksić predaje harmoniku, a Ana Zorić violinu. Program je pretežno ono što smo mi vežbali preko cele školske godine. Naravno, gledamo i da prilagodimo da to bude ovako malo interesantnije publici, da bude nešto malo zabavnije, ajde tako kažemo, da ne bude nešto sa neke tide i skale, naravno. To nećemo svirati na koncertima. Znači, neke sonate, komadi, neke lepršove kompozicije. U Staropazovačkoj opštini postoji velika zainteresovanost za muziku, ima dosta talentovane dece, ali veliki je problem i nadalje nedostatak adekvatnog prostora. Dece imamo dosta, upravo u ovom izdvojenom odeljenju. Biće ih ove godine, ja verujem, oko 60, a s obzirom na uslove u kojima radimo, to će biti veoma otežan rad. Mnogim malim muzičarima ovo je bio prvi nastup pred publikom i kako su nam otkrili, dopada im se, jer muzika oplemenjuje svakog. Isto tako su uživali i njihovi roditelji i prijatelji. U narednim minutima o događaju koji predstoji na više lokacija u Staropazovačkoj opštini od 12. avgusta će biti održan prvi festival savremene poezije i performansa Pazova Calling, Pazova Poziva i predstavljen 5. broj Džbujanja. Pazova Calling, Pazova Poziva, prvi festival savremene poezije i performansa Stara Pazova, Stari Banovci, 12. do 15. avgust 2015.
Učesnici: Viktor Adonjić, Vladimir Stojinić, Ana Marija Grbić, Marijan Čakarević, Maja Korolija, Nikola Živanović, Siniša Tucić, Mirko Jovanović, Jelica Kiso, Bojan Marković, Slobodan Ivanović, Slobodan Nikolić, Ilham Pačaric, headliner festivala Slobodan Tišman. Stara Pazova će od 12. avgusta biti domaćini književnicima i pesnicima koji su spremni da podrže prvi festival poezije i proze u okviru kojeg će biti promovisan i novi broj džbujanja. Avgust će biti jako zanimljiv u Staroj Pazovi, naročito za mlađu i srednju generaciju. 12. avgusta počinje festival savremene poezije i performansa Pazova Calling, Pazova Poziva. To je novo. To je novo, tako je. Dakle, u okviru tog festivala predstavit ćemo i novog žbujanja koje ste pomenuli, dakle peti broj žbujanja koje će prvi put biti dvojezično i također imamo goste 14 savremenih pesnika, domaćih pesnika. Ovo je peto izdanje žbujanja i vezano je za ovo što si rekla Pazova Calling, odnosno Pazova zove, koje je predviđen da bude u jednom, ako u drugom predstavljanju. Žbujanje podrazumeva domaće mlade autore, jeste, to znam. Jeste, dakle, žbujanje samo, dakle, sada obuhvata domaće, devet ovaj, domaćih lokalnih autora i ovih 14 pesnika koji će biti učesnici festivala. Imaćemo, dakle, predstavljanje i ovaj, samog žbujanja, novog broja, a i predstavljanje ove samih autora koji su došli ovde na naš poziv. U kom prostoru će se to dešavati? Dešavaće se na platou ispred pozorišne sale. To kao ti nastupi ovih pesnika, a promocija žbujanja će se desiti u Starim Banovcima u klubu Pustolov. Ovo je prvi put da imamo promociju žbujanja van Stare Pazove, što me jako raduje. I da li ste još nešto osmislili u vezi s tim? Da li ima još nekih programa? Kako ste to mislili? To će biti više dana onda. Pazova Poziva najavili ste kao prva manifestacija. Izgleda da bi trebalo da postane nešto što ćemo uvidjeti i do godine. Nadam se da hoćemo. Dakle, ovaj festival prednost daje performansu, ali naravno ne beži od književnog i trudit ćemo se da to ovaj, što bolje ukombinujemo. I pored nastupa pesnika imat ćemo i dakle, maraton video, poetskih video radova. Uglavnom, dakle, ovih učesnika samih koji imaju svoje poetske video radove. U svakom slučaju izgleda će to biti interesantno. Dešavanje, možemo reći nešto preciznije, u koje vreme počinje? Da li će to biti svako večer isto vreme od 12? Da, također, zaboravila sam da napomenem, u toku festivala bit će otvoren, dakle, i jedan mini sajam pesničkih izdanja. Dakle, imat ćemo i goste izdavača poezije u Srbiji iz Novog Sada, Kraljeva i Pančeva i oni će doneti dakle, svoje ovaj, pesničke izdanje tako da će moći ovaj, po nekim festivalskim, sajamskim cenama ovaj, posetioci da kupe neko izdanje. Sve ove večeri počinjeće, sve ova dešavanja počinjeće u isto vreme, u 20 časova, dakle, počinje nastupi, a filmski maraton počinje u 21. Mi koje pripremamo ovu emisiju i trudimo se da vam iz nedelje u nedelju prikažemo sve ono lepo oko nas kada je u pitanju stvaralaštvo i kultura, volimo se ponosom da istaknemo da se družimo već više od 200 puta. Ovo je večeras bilo 205. izdanje emisije Kultura u 21 na programu Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!